Pesma Imam ljubav, ali kome da je dam? Aj, kaži sad ovdje, kome si sve nudio tu pesmu? Nema kome nismo. Dima svako si... koji je ušao u studiju je bila moja nuđena, stvarno. Stvarno? I ko je odbio sva mi reci? Mislim, nije bitno po čega nego. Pa ja što znam, odbio je Ljuba Aličić, Đani... Saša Matić... Odbio? Pa da, ali... Ne, nije bitno po čega nego. Pa dobro, pazi, da budem realan, sad i ja, da mi neko danas pusti tu pesmu meni, ja ne znam da li bi ovo ja to snimio, iskreno. Stvarno, što? Pa ne, pogotovo danas, vidiš da sad... Nije to zvučilo ni nešto puno, da kažem, reprezentativno, to sam ja otpeo na neki demo snimak na ovoj klavijaturi. Ali sam to ja posle snimio, ajde kao, Enži mi je dao... Ideju, ajde, uzmi snimi ovo, ja kažem, svaki škarč što ostane, ja ću da snimim. Ali eto, mislim, ispalo je kako ispalo. Mada moram da priznam da je taj demo snimak bolje prošao nego pesmu koju smo radili u studiju, studijski. A kako ti je bilo onaj deo, kako si uživao onaj... Kad priča? Da, kad recituješ onako, kao onaj indijski ljubavni film. Čekaj, deki, daj mi klavir, da probam ja to. Aj, klavir mi daj, daj. Kako bi ja to sad, čekaj, da vidio sam ti ja bio tu. I tako, dođeš mi u san, da ti još jednom ispričam. Kako mi boli svaki dan. Okej. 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 Dobro sam, a? Ti si čovjek emocija, ali to je druga pesma. Kodajuća emocija. To je druga pesma, pričali smo o Imam ljubav, ali ovo je kako se zove Dođiš mi u san, ali nema da znam. Pričao si Dođiš mi u san. Šta sam pričao? Dođiš mi u san. A koja druga pesma? Pa zar nema tu ona recita? Pa Imam ljubav, ali kome ne? Pomeš si pesma, Libija. Nije, nije. Pitanje taj delski moment. Ja znam da on ima ono jednu i ono drugu ima što su ono. Mislim da te zvala... Imam još jednu najnoviju, izvinjaču. Čekaj me, nemoj da si ovo seko. Zvala te Zlata, Zlata te zvala. Nemoj da si seko. Zlata te zvala da ideš, da ideš. Ja kad ispadne glup, ja to ne gleda nije. Čekaj, znači... Čekaj, ti primaš platu ovdje? Ne, sreća pa ne. Ne, ne primam. Hoće, ko da mi da platu, zašto mi daj se? Čekaj, gdje je recitacija? Evo, čekaj, slađa, ona je ozbiljnija ovdje. Recitacije i tako, dođeš mi u sam. Ne, ne. Nije tu. Ne, ne, tu. Zato plače... Ajmo sljedeće pitanje. Da, idemo dalje. Nemoj pitanje. Daj mi opet tu pesmu, jednu te dve. Jednu, dvoje, dve. Vidi, bre. Deki, koju znaš od dve pesme? Deki sve zna. Skinu se. Kako ti pitaš? Jel me tu mikrofon? A mi ćemo bez recitacije.